u novoj epizodi. Ti i ja smo bili jedna lepa, kratka epizoda i to je to. Ne treba se sad dalje zamajavati s tim. Ovo nije epizoda. Mislila sam malo da izađem. Gde ćeš sad? Idem da prošetam. Nadala sam se da ću te naći. Šta je bilo? Šta se desilo? Obavio se zadatak. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.